ako moraju da izađu da idu hladovinom, da se zaštite šeširom, naočare za sunce, da nose odeću koja je komotnija, zatim koja je svetlijih boja, sa dugim rukavima, da one izložene delove tela namažu faktorom, zaštitnim faktorom, da sa sobom uvek ponesu flašicu za vodu. Takođe, oni koji rade na otvorenom, koji ne mogu da, znači, biraju radno vreme, da na pola sata bar popiju jednu čašu vode i da češće prave pauzu. Zatim za one koji znači ulaze u kola, moraju da vode računa, da sačekaju, otvore, znači vrata, sačekaju malo da se rasladi auto, da znači uđu u auto, da sa sobom uvek nose flašicu sa vodom, da prave češće pauze pri putu, da ne ostavljaju decu niti životinje ni u hladovinu, ni auto, naročito u danima koji slede.